Ljudi su se za vreme hladnih zimskih noći okupljali oko ognjišta, uz vatru se družili, prepričavali strašne priče koje su doživljavali ljudi iz sela. Dobrodošli, dragi prijatelji, ovo su priče oko vatre. Moj deda mi je ispričao ove priče. On je bio veoma pobožan, ozbiljan i iskren čovek. Vredan radnik, skoro 2 metra visine. Svi u selu i široj okolini su ga znali. Niko ništa ružno o njemu nije imao da kaže. Čovek za primer. To je veoma bitno naglasiti, jer je izvor priče od koga potiče vrlo važan. Moj deda je imao veliko imanje i puno stoke. Uvek je imao nekog konjića jer ih je najviše voleo. Kada je bio dosta mlad, jednom prilikom upregao je kićana i otišao u Jagodinu da proda drva ili tako nešto. Kada se vraćao u gluvo doba noći, zatekao se u bačini. Od bačine se inače ulazi u Orašje, pa zatim u Pajkovac, odakle je deda. Ceo taj potez svih tih sela prati Kalenićka reka, od manastira Kalenić, koja se uliva u Moravu, u Varvarinu. Negde na pola puta se njegov konj počeo čudno ponašati. Kada je stigao u bačinu, konj se poprilično uznemirio. Počeo je da rza i da udara prednjim nogama u zemlju. Nije želeo da se pomeri. Dedi je to bilo jako čudno, jer nije znao razlog zbog čega se konj toliko uplašio. Njegov konj je stao, nije hteo ni napred, ni nazad. Deda je pokušavao rečima, ali nije uspevao. Konj se nikada tako nije ponašao i to je jako čudilo mog dedu. Bili su na sred puta, a mesečina je bila toliko jaka da se videlo kao da je dan. Beše mirna noć. Pored puta beše polje, a i reka je proticala pored. Odjednom je svu tišinu probijao zvuk. Taj čudni zvuk dolazio je sa strane pored puta, pa je deda pogledao u pravcu odakle se čuo. Stajao je, a zvuk je nastavljao da se čuje. Deda je gledao i onda ubrzo shvatio šta je proizvodilo taj zvuk. Gledao je prema livadi pored puta. Tada je ugledao na poljani pored reke, u neposrednoj blizini, veliku kravu. A ono što je čuo malo pre je zapravo bio zvuk koji je ona proizvodila dok je pasla travu. Ta krava bila je neobična. Pored svog abnormalnog rasta, krava je bila zelene boje. Imala je ogromne oči koje su gledale pravo u njega. Deda je rekao da je imala preko 2 metra i da nikada toliku kravu nije video u životu. Zelenu boju i da ne pominjem.
Moj deda, iako i sam visok čovek, kaže da je ta krava bila ogromna. Sve mu je bilo jasno. Njegov konj je odavno osetio, pa je zbog toga bio uznemiren. Kako je vreme teklo, konj je sve više divljao od straha. Međutim, deda je učinio ono što su činili i drugi, kada bi se noću sreli sa nečistom silom. Deda se prekrstio, pomolio se Bogu i sve je nestalo na njegove oči. Krava je nestala, pa su oni nastavili put dalje. On se inače ničega nije plašio, ali ovo je bilo haos. Vezano za drugu priču, naježio sam se najviše u životu. Tu priču je mom dedi kroz plač ispričao njegov ispisnik. To je kao njegov vršnjak, mislim da to znači ta reč. To je bio jedan čovek iz Karanovca, ako se dobro sećam. A ono što je on ispričao mom dedi, doživeo je njegov sin. Sin od tog čoveka je okasnio sa nekim poslom, pa kad se vraćao kući, bilo je baš kasno. On je krenuo prečicom preko nekih brda do svog sela. Iako je taj put išao preko brda i naizgled delovalo kao da je dosta duži, radilo se o prečici kojom su meštani često išli. Međutim, neki od njih su izbegavali taj put zbog priča koje su kružile o njemu. U blizini puta bio je jedan most i baš se o njemu najviše pripovedalo. Sin tog čoveka se približavao tom mostu i iz daljine video kao da neko stoji na njemu. Kada se približio dovoljno da bolje vidi, spazio je da su to devojke, odnosno vile. I bile su veoma ljute na njega, jer ih je uznemirio. Na tom mostiću je te večeri naleteo na vile. One su večerale u trenutku kada je on naišao i prekinuo ih. To ih je vrlo razbesnelo. Vile su se u tom trenutku razletele, a jedna mu je rekla: "Za ovo što si nas prekinuo u večeri, bit ćeš obešen." Kada je čuo te reči, odmah je pobegao odatle. Stalno je razmišljao o tome šta su mu vile rekle. Danima nije jeo, ni pio, nije čak ni spavao. Bio je prestravljen. Njegov otac je primetio da se nešto čudno dešava sa njim i molio ga je da mu kaže šta mu je. Sin mu je sve ispričao. Rekao je kako je krenuo prečicom, pa je na mostiću sreo vile koje su večerale. Kako ih je on u tom trenutku uznemirio, one su mu poručile da će zbog toga umreti. Otac ga je saslušao i rekao da ne brine i da će sve biti u redu, iako ni on sam u to nije verovao. Potajno je strepio da će se reči vila ostvariti. Istog dana kada su uveče bili u štali, a štale su u tim krajevima velike, iznad se nalaze one debele grede i prekrivene su krovom.
Na tom tavanu se odlagalo seno za stoku i na sredini je bila rupa kroz koju se seno guralo dole, pa se siđe sa tavana i namiri stoka. Uglavnom, odvezao se mali konj i istrčao napolje. Otac je rekao, ja ću da ga uhvatim. I bukvalno ga je uhvatio na ulazu u štalu. Nije daleko odmakao. To je trajalo 10 sekundi. Kada se vratio, sin je visio obešen sa grede u štali. Čak i da je hteo sam to da izvede, ne bi uspeo. Treća priča se odnosi na čoveka iz našeg sela, koji je živeo preko puta nas. Ovo mi nije ispričao moj deda, već sam je čuo od drugih ljudi iz sela. Čovek koji je ovo doživeo bio je dosta težak, tvrdoglav, gord i samovoljan. Taj čovek se nije pridržavao praznika, niti je verovao u bilo šta. Verovatno je zbog toga bio laka meta nečistim silama sa kojima se susreo te kobne noći. Taj čovek se vraćao nazad za naše selo. Potez od sela Orašje pa do Pajkovca ima oko 3 do 4 kilometara. Cela desna strana puta je juhor, onako odmah kreće brdo od puta i tu raste veliko šipražje. Leva strana je dosta strma, idu male njive, pa odmah do njih i reka. Tog čoveka pamtim da je uvek vozio svoj beli tomos. Tako beše i te noći kada je doživeo ovo. Beše kasno te noći, pa je polagano na svom tomosu vozio ka selu. Vozio je preko tog brda i sve je teklo u najboljem redu, dok nije stigao do Orašja. Sa tog brda u Orašju je nešto skočilo na njegov motor i pritom ispustilo jeziv vrisak. Neko čudno stvorenje je skočilo i napalo ga na sred puta, selo iza njega i ščepalo ga noktima za rebra, neverovatnom snagom. Osetio je strašnu bol u predelu rebara. Ovaj se odsekao od straha, ali nije mogao ni da stane, niti glas da pusti. Nije znao šta je to što je sedelo iza njega. I to je ono što ga je na smrt plašilo. Nije znao šta ga je snašlo, bio je preplašen. Nije znao šta da radi i kako da se oslobodi tog stvorenja, šta god ono bilo. Tako je vozio pod traumom sve do ulaska u selo. Kada je stigao na početak sela, osetio je olakšanje i bol se smanjila. To nešto je odskočilo od njega i izgubilo se negde daleko, u brda. Čovek nije mogao da veruje šta ga je snašlo. Danima je imao odrana rebra, jasno su se videle kandže. Useci su bili duboki, a rane koje mu je nanelo nepoznato biće su ga veoma bolele. Ljudi su se od davnina okupljali oko svojih ognjišta i prepričavali priče koje su doživljavali ljudi iz sela. Te priče su bile baš poput ovih koje ste sada čuli.
Svi su rado voleli da slušaju o njima. Prva priča, kada je deda na polju, pored puta video ogromnu kravu. Tu se radi o nekoj nečistoj sili, vrlo moguće o omajama, koje su najpoznatije po tome što se pretvaraju u životinje i na taj način plaše prolaznike. Druga priča su, nema sumnje, vile. Momak ih je uznemirio, pa su ga one ubrzo i ubile. U trećoj priči je neko nepoznato stvorenje skočilo i nanelo strašne povrede čoveku na motoru. Koje bi to stvorenje moglo biti? Moguće je da se radilo o karakondžuli, koja je poznata po tome da skače ljudima na leđa i grebe ih svojim kandžama. Šta vi mislite o ovome? Koje je biće iz treće priče? Da li možda znate koje je stvorenje iz prve priče, koje se prikazalo kao ogromna zelena krava? Pišite mi šta mislite dole u komentarima. Hvala prijatelju koji mi se javio putem maila i poslao mi ove tri priče. Hvala ti prijatelju moj na odličnim pričama koje si mi poslao. Hvala od srca. Ukoliko i vi, dragi prijatelji, imate neku priču ili znate doživljaj vašeg rođaka, prijatelja ili komšije, slobodno napišite dole u komentarima ili mi pošaljite na mail. Također mi se možete javiti porukom na Instagramu i poslati mi vaše paranormalne priče. Dragi prijatelji, hvala vam na pažnji. Nadam se da ste uživali u pričama koje ste slušali. Ukoliko jeste, zamolio bih vas da lajkujete ovaj video, kao i da ostavite svoj komentar. Novim prijateljima kanala želim toplu dobrodošlicu. Ukoliko volite ovakve priče, onda je ovo pravi kanal za vas. Zamolio bih vas da mi učinite uslugu i da se subscribeujete na kanal. Ovo je Vilin TV, mesto gde su nadprirodne pojave naša svakodnevnica. To bi bilo sve za večeras, dragi prijatelji, a mi se vidimo vrlo brzo i družimo uz nove paranormalne priče. A do tada, pozdrav!